Rekao smo i malo čas u najavi da su nam prvi gosti već stigli, tačnije gost, Aleksa Stefanović. Aleksa, dobar dan i hvala ti što si i ove godine izdvojio ovo vreme, deo vremena poslednjeg ovog dana u godini za gostovanje u našem programu. Dobar dan i vama i hvala što ste me ponovo pozvali. Jesi li sad trenutno u Pirotu, kako vreme provodiš s obzirom na to da si na studijama? Pa da, došao sam prekiče, bio sam ceo semestar u Beogradu jer smo imali neke laboratorijske vežbe na ETF-u i dane provodim uglavnom učeći i studirajući i tome sam trenutno apsolutno posvećen. Je li fakultet ispunio tvoje očekivanje? Jeste, za sad sam prezadovoljan i predmetima i profesorima i asistentima, tako da mislim da sam napravio pun pogodak. Odlično. Da, pomenuo si sada laboratorijske vežbe, a i kakve su to vežbe kada se pripremaš za sve one kvizove u kojima smo te gledali ove godine i bio si i tekako uspešan? Jel postoji nekako neki način pripreme koji je proveren onako za neki kviz? Pa u principu pripreme su svakodnevne, znači kao i za fakultet, to se, mislim u ovom danu se tačno zna, prepodne se uči za fakultet, popodne je sve posvećeno nekim drugim obavezama, da li je sport, da li je kviz, da li je nešto drugo. I uglavnom su pripreme neki stariji testovi, neki internet sajtovi koji su posvećeni kvizingu i 3 do 4 puta nedeljno i sam pub kviz. Koji je poslednji kviz bio u kome si učestvovao kada je reč o televizijskim kvizovima? Eto, sada si pomenuo ove pub kvizove, ali po strani kada stavimo njih. Ove godine sam bio u Poteri, to je bilo početkom septembra i jako sam zadovoljan kako je to prošlo. Naravno, moglo je bolje, ali kako sam ja dao sve od sebe i mogu da najavim da ću biti u narednoj godini u jednom ciklu za slagalice, pa ćemo da vidimo šta će da se desi tamo. Da. I kakva su ta snimanja, s obzirom na to da su pripreme duže od onoga što mi možemo da vidimo na kraju kao finalni proizvod, odnosno emisiju? Da, zapravo, za razliku od onog kviz igri za zaviče koji je trajao po 7-8 sati snimanje, Potter je znatno brža i snima se, znači ako emisija traje 45 minuta, mislim da se snima oko 2,5 sata. Nema toliko prekida, nema toliko ponavljanja, nekako mislim da su fluidne produkcije. I kakav je osjećaj kada su upaljena sva svetla više nego ovdje kod nas i kada treba da se odgovara brzo na pitanja? A ne znam, nekako uključiš neki poseban mod da ne razmišljaš ni o čemu drugom i ono, samo šta ti prvo pada na pamet, samo izlazi iz tebe, to je to. Koliko je u tom trenutku značajna koncentracija? Pa, previše. Znači, jesi sada koncentrisan? Jesu. Imamo neka pitanja za tebe, da bude poslednjeg dana u ovoj godini i poslednji kviz u ovoj godini, može? Može. Ali nemamo neku nagradu, tako da tu je neka utešna kolači. Imamo kolače, ali to ćemo postati. To jeste nagrada za mene. Kada završimo razgovor. Može prvo pitanje? Može. Evo ovako. Gde je otvorena prva električna podzemna železnica u Evropi? U Londonu. U Budimpešti. Ali jeste i London i Budimpešta su bili veoma blizu po datumu kada su otvorili ovu prvu podzemnu železnicu. Marija ima naredno pitanje. Evo ja ću naredno. Prvi roman Sally Rooney zove se Razgovori s prijateljima, po drugom je snimljena i serija. Kako se on zove? Ovo je neka malo savremenija književnost. Sally Rooney. Da. Popularna je jako serija među mladima. Evo, pomoći ćemo Normalni ljudi. A od koje godine takmičenje za pesmu Eurovizije ima koncept održavanja u dva polufinale i finale? Evo, mala pomoć. To znam, samo da setim kad je... Aha, od 2008. Da, kada je bilo u Beogradu zapravo. Veliki sam fan Eurovizije. I evo, poslednje pitanje. Na kojim spravama su gimnastici takmiče i muškarci i žene? Na parteru. I na konju. Na onom, kako se zove, preskok, šta već. Tako je, bravo. Pa eto, a ovo moramo da proverimo koliko su blizu datumi London i Budimpešta, ali u svakom slučaju... Vidi se da serije ne gledam. Ali zapravo, potreban je veliko znanje i to je iz različitih oblasti. Nikad ne zna šta će biti u nekom kvizu. Tako je, znači potrebna je svestranost, potrebna je koncentraciju u svakom trenutku koju sad nemam. Jel te neko pitanje posebno iznenadilo u Potteri, recimo? Da si prvi put čuo neku informaciju? Zapravo jeste oko pitanja za Kilijana Murphy, pošto nisam imao predstavu koja čovjek nisam gledao tu seriju Peaky Blinders i onda jednostavno, to je jedino što me bilo iznenadilo.
ali ništa drugo što nisam prethodno čuo više bilo do trenutka. Verujem da najviše iznervira takmičara kada zna odgovor, a kada u trenutku ne može da se sreći. Tako je, ili kad kažem nešto što je isto tačan odgovor, ali je na neko potpuno drugo pitanje. I onda se ispraviš i onda ti to ne priznaju i onda je jednostavno te 2 sekunde su propale. Pa vidjeli smo malo čas kada je rekao, sačekaj, znam, setit ću se. Reci mi kako inače si provela ovu 2021. godinu i ovu godinu je nažalost obeležila epidemija, pa smo svi negde smanjili te kontakte i izlaske. Pa da, manje više sam se ove godine posvetio pre svega studiranju. Aktivnije smo počeli da igramo golf u golf klubu Pirot. Promovisali smo ga na velika vrata. Sarađivali sa Golf asocijacijom Srbije i mislim da će to biti neki plan i za sljedeću godinu. Nekih putovanja, bilo mislim to jedno letovanje, nadamo se da će sljedeće godine biti nešto više, ali u principu je ovakva i prilika da se malo posvetimo i studijama i kvizovima i svem ostalo. Pomenuo si golf, da, promovisali ste ove godine, misliš da golf može da zaživi u našem gradu? Nadam se da može, trenutno imamo negde 40-ak, da kažem, fanovi ili pristalica golf kluba Pirot i kada se bude izgradio golf teren, nadam se da će sve više ljudi i dolaziti i trenirati sa nama i nadam se da će da živi. Gde ćeš za doček večeras? Sa prijateljima u kućnoj varijanti. Da. Šta bi ti poručio mladima, eto, za kraj ovog razgovora, samo, za ovu novu godinu? Samo da veruju u sebe i da zacrtaju neke ciljeve koje možda na prvi pogled ne mogu da ostvare, ali uz dosta truda i rada svakako će uspjeti u tome. I još samo da te pitamo da glasaš za jedan od predloga za događaj godine. Da, ja sam velika pristalica sporta i pratim sve moguće sportove osim američkog fudbala i glasat ću za Sašku Sokola, pošto su ove godine obeležile i olimpijske igre koje sam pomno pratio svako veče i na letovanju i kući. I glasit ću za Sašku Sokola. Bilo je tu još značajnih događaja poput Karija Pešića, vaše koleginjice Vanje, ali eto, ono što sam ja ispratio najviše, to će Saška Sokola. Hvala Aleksa, želimo ti mnogo uspeha i sreće u novoj godini i da nas dostojno reprezentuješ u kvizovima i da osvojiš vredne nagrade. Hvala. Sve ćemo to pratiti, hvala ti još jednom.